koji bi trebao da radi svaki dan. To je po mišljenju građana, ja sam predstavnik građana, broj jedan doktor radi svaki dan. Dobro, nemamo dežurnog kao što ima u Perlezu, subotom i nedeljom, ali da, bar radnim danom da radi svaki dan. I tako isto medicinska sestra, bilo je prilike letos da stave čoveka u traktor i nose ga da primi injekcije. Znači, to je broj jedan. I onda isto prevoz prema Zrenjaninu, dosta nam je loš, što tri puta dnevno, ja mislim da to ne zadovoljava. A prema Beogradu smo zadovoljni, za sad imamo 8 puta dnevno, to je dosta dobro, sad malo je nezgodno zbog ovog mosta koji očekujemo da se uradi. Isto imamo problem sa pijacom vodom, mi ne očekujemo fabriku vode, ali loš nam je pritisak u selu i trebalo biti se pojaviti, samo da bude snabdevanje normalno da, za sve građane, da bude u svim delovima sela jednak pritisak vode, da zadovoljava te potrebe. I onda isto komunalna pitanja, što ljudi se nama obraćaju, i grobljem i ostalo, to bi trebala inspekcija sa opštinom, mi tražimo tu mnogo, mnogo komunalnih problema, ali mi nismo nadležni za to. Mi se obratimo opštini inspekciji, a za te probleme oni rešavaju. Eto, tako da mislim, ima tu, kažem, još problema, isto mladi poljoprivrednici koji ne može doći do državne zemlje, nije to trebalo tako da se proda, trebalo je dati mladima šansu kroz razmenu, ne mora to 50 hektara, ali svakom po 5 hektara, što bi bilo dovoljno za mlade da ostanu na selu, da se skinu sa birova. Eto, to je ono ukratko.